Zdravo svima! Danas ću vam pokazati dva načina kako da složite peškire, a da ne zauzimaju puno prostora u vašem ormaru. Jedan od načina jeste ovaj. Kako bi nam ostalo više prostora u ormaru, stavit ćemo peškire na drugačiji način. Stavit ćemo najpre ovaj kraj, zatim okrenuti peškir ovako. Savijemo jednu stranu, savijemo drugu stranu tako da između imamo prostor. A onda ovaj kraj jednostavno samo urolamo. I urolamo do kraja. Dobit ćemo ovako nešto. I samo ćemo ovako da jednostavno izokrenemo praktično. I eto ga. Malo samo namestite da to izgleda lepše. I evo ga. Tadam! Čas posla. A pokazat ću mi drugi način. Ovaj način najviše koristim za one velike peškire za kupanje, ali ajde da vam pokazujem sada na njima, pošto je malo prostora ovde za snimanje. Isto ću to da uradim. Ovako da savijem. Okrenem. Cak. Okrenemo ovu stranu. Zatim ovog puta savijamo ovako, jedno preko drugog, a onda ovaj kraj slažemo ovako. Možete ih i ovako ređati, lepo izgledaju, a možete ih isto na ovaj način okrenuti, samo držite ovde da vam ovo ne izađe. Tako, evo ga. Isto može i tako da se složi, tako da kada uzmete peškir, on se ne raspadne. Evo ga. Možemo ovako da ih slažemo ili da ih ovako urolamo. U svakom slučaju neće nam se uzeti puno prostora u ormaru. Ja se nadam da će vam ovaj video biti od koristi i ja vas puno pozdravljam.